Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj, cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispršiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrsnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super.
Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam Nutellu, zatim Oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve Nutellom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? Burger i paulci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakonje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. Gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde. Sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobede moje to! Oho, kakvi zanimljivi slatkiši. Ko želi da jede prvi? Julie? Pa hajde. Super, dobila sam žele bombone. Sad ću ih probati. Joj, tako su kiseli. Sva sam se iskrivila od kiseline, ali sviđa mi se to. Želim još. Prelepo. Joj,
Opet kiselo. Dobro je, sve je prošlo. Julie, tako si smešna kad jedeš kiselo. Britney, nastavi. Jupi, ja sam dobila poki štapiće od jagoda. Ovo su moje omiljeni kolači sa ukusom jagode. Sad ću ih probati. Jao, progutat ću jezik, koliko je to ukusno. Drugari, šteta što vi ne možete probati to. Ja vama sigurno neću dati. Obožavam jagode. Tako da ću dodati još i sirup od jagoda. O da, obožavam ga. Sipat ću što više. Jedva čekam da probam. Jao, sad je to milijard puta ukusnije. Želim još. Kako to sve staje u tebe? To je moja tajna. To je to. Alex, možeš piti svoju kolu. Hajde. Odlično. O da, obožavam kolu. Smatram da crna boja čini kolu vrlo brutalnim pićem. Jao, izvinite, devojke. Ali kako da je popijem? Tačno, slamka. Umorio sam se da pijem. Šta? Oho! Sa takvom podrškom ne samo da ću popiti kolu, već ću i potrčati oko sveta. Gotovo, nema više kole. Jao, čuje mi se stomak. Ups, izvinjavam se. Alex, prestani, sad ćeš oboriti devojke. Devojke, držite se. Učili su me da nije zdravo držati nešto u sebi. Oho, šta je sa mojim ušima? Oho, Britney, tvoje uši su roze. A Julie sad ima plavi uši. Mislim da je to tek početak. Idemo dalje. Oho, koliko slatkiša. Britney, dobila si roze marshmallow. Alex ima veliku čokoladnu kuglu. Pitam se šta je unutra. Julie ima žele medu. Tako je velik, cool. Kako vam se sviđa moj meda? Možda želite da ga probate? Pa ne može. Neću vam dati. Meda je samo moj. Ja ću ga jesti. Počinjemo od glave. O da, plava hrana je najbolja. A kakva je šapa? O, prelepa. Ali telo trebalo bi da bude najukusnije. O, oduševljena sam. Gotovo, ko je sljedeći? Ja ću. Super, dobio sam ogromnu čokoladnu kuglu. Možda će nešto biti unutra. Oho, unutra je puno malih čokoladnih kuglica. Sad ću ih probati. O, baš su lepe. Izvinite, devojke, osim čokolade ne vidim ništa. O da, moja omiljena čokolada. Gledajte kako mogu, to je baš zabavno. Odlično mi ide. Još jedna i to je to. Britney, nastavi. Konačno. O, kakva slatka roza srca. Jedva čekam da ih probam. To je vrlo ukusno. Treba staviti usta što više. Napišite u komentarima koliko mislite da će mi stati marshmallova usta. Da, odlično mi ide. Što? Nema više? Drugari, kako izgledam? Prestanite, ne mogu se smijati. Umorila sam se da žvačem. Joj, nešto neće. Šta da radim? Sad ću ti pomoći. Hajde da probamo ovako. Čini mi se da je postalo bolje, zar ne? Da, super. Hvala, Alex. Jo? Što je to? Mamice, usne su mi postale roze. Oho, moje su plave. O ne, a ja imam crne usne. Drugari, dobro se krećete, ali morate jesti. Novi proizvodi su već tu. Julie, ti si dobila pakovanje čipsa Takis. Budi oprezna, ljut je. Alex ima veliki čokoladni kolač. Britney, što si tako srećna? Oho, ogromni Oreo. Još je roze, cool. Jao, ne mogu da ga zagrizem. Zašto neće? Šta da radim? O, tačno. Trenirala sam karate. Sad ću se setiti nekih tehnika. Da, sad ću srediti taj nevaljali Oreo kolač. Jeste spremni? Kija! Kija! Gotovo. Tako je bolje. Bolje se nemojte petljati sa mnom. Hvala vam, prijatelji. Moram se ponovo presvući u Britney.
Konačno mogu probati taj kolač. O, prelep je. Drugari, ne možete ni da zamislite koliko je dobar. A verujte mi na reč. Mogu sad ja? Super, jedva čekam da probam svoj plavi čips. Lep je. Jede mi se još. Drugari, svima savjetujem da probate. O da, divno. Jao, je li ovaj čips ljud? O ne, mamice. Sve mi gori unutra. Sad sam vatreni zmaj. U pomoć. Ideja, imam kantu vode. Julie, spasit ću te. Sad čekaj. Pa, jel se osjećaš bolje? Alex, hvala ti puno. Najbolje si. Sad ti jedi svoj kolač. Hajde. O, konačno. Obožavam čokoladne kolače. Kakva ukusna krema. Ekstra. Julie, hajde da ga zavitlavamo. Šta misliš? Podržavam. Mislim da Alex neće biti zadovoljan. To nije smešno, devojke. Ali krema je zaista ukusna. Dobro, sad ću skinuti sa lica svu kremu i pojasti je. Ekstra. Ostalo ću obrisati krpom. Gotovo. Opet sam lepotan, devojke. Nešto nije u redu. Jao, moj vrat postao je plavi. A kod vas? Drugari, obojili smo se. Šta nas čeka dalje? Hajde da saznamo. Dakle, šta ćete jesti ovaj put? Alex je dobio crne rezance, a Britney ima roze picu, a kod Julie su američke palačinke. Alex želi da bude prvi. Hajde. Čekaju me najlepše crne špagete. Obožavam ih. Baš sam gladan. Mislim da će mi ove porcije biti dovoljno. O, prelepo. Ali ovim štapićima ću jesti baš dugo. Bolje da jedem rukama. Tako će biti zgodnije i brže. Ekstra. Devojke, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Možda Julie? Nema problema. Želim da probam prvo borovnicu. To mi je omiljena bobica. Super. A sad mogu probati palačinku. Još nikad nisam jela plave. Ekstra. Vreme za drugu palačinku. A možda da uplašim drugare? Ja sam čudovište, bu! Ali zapravo sam vaša drugarica Julie. Jeste se uplašili? Okej, nastavit ću da jedem. Ostala je posljednja palačinka. Najlepše. To je to, Britney, možeš početi. Stvarno, super. A želim da pojedem svoju picu na nov način. A videla sam ga u TikToku. Treba iseći picu ovako, u krug. Gotovo. A sad se može probati. Jao, kako je ukusna. Drugari, to je bilo mnogo dobro. Hej, šta je sa vama? Izgleda da je to još jedno bojenje. Jao, vaša lica potpuno su farbana. Jao, izgledate baš smešno. A gde ste otišli? A evo vas. Treba smisliti kako vam vratiti pravu boju kože. O, evo bake. Jao, šta je sa vama? Je li to danas noć veštica? To nije dobro. Sad će baka sve rešiti. Moj omiljeni komplet prve pomoći je uvek sa mnom. Ovdje ću sigurno naći neki lek za vas. Evo ga. Otvorite usta. Sad će baka svakome dati tabletu. A Julie jednu, Alexu i Britney. Kako se osjećate, deco? Jel vam bolje? Bako, vi ste čarobnica. Uspeli ste da vratite deci njihovu boju kože. Najbolja ste, baka. Dakle, svako od nas ima Huba Bubu, ali Kimberly je dobila najmanju. Pa da, došla mi je ideja. Naduvat ću svoju žvaku i bit će kao Fibina. Sad ću još malo i... Wow, pogledajte kako je velika. Kim, zaustavi se. O ne, moja žvaka. Mary, bila si u pravu. Vratila se. Ali opet je mala. Pa dobro, probat ću takvu. Prelepo. Čak i balon sam naduvala. Mary, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam srednju žvaku i nikome je neću dati. Jel vam jasno? O, da, to je prelepo. Ideja? Mogu preseći Merinu traku, a ostalo pojesti dok ona ne vidi.
Šta se desilo? Kim? Zar te nije sramota? To je bila moja žvaka. Izvini, nisam mogla da odolim. Znaš šta? Eto ti! I, šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Phoebe, nastavi. Konačno. Ja imam baš mnogo žvake. Blago meni. Sad ću da je izvadim. Wow, kako dugačka traka. A žvaka ću je baš dugo. Mislim da će mi trajati godinu dana. Neverovatno. Phoebe, ne vidiš se iza ove gomile žvake. Ja ti mogu pomoći da je pojedeš. Ups. Ne, nemojte da mi pomažete. Lepljivi monstrum, bežimo. Poverovali su. Ali sad mogu mirno da pojedam svoju žvaku. O ne, to je ljuti čips takis. Meni se najviše posrećilo jer sam dobila najmanju porciju. A ja imam srednje pakovanje. Oho! Da, ja imam ogromno pakovanje takis. Plašim se da jedem to. Kim, ti si prva, hajde. Okej, sad ću da probam. Čips takis je baš lep, ali mnogo je ljut. Pusti me, požar! Mary, pomozi mi. Da, naravno, sad ću. Za mini požar trebaju mini vatrogasci. Jesi spremna? Uključujem. Postalo mi je mnogo bolje. Hvala, Mary. Phoebe, sad ti. Da, sad ja. Ako je Kim uspela, uspeću ja. Sad ću da probam. Oho, to je baš ukusno. Ali samo na početku. Gorim. O ne, kako velika vatra. Mogu napraviti sebi malo kokica. Čujem kako kokica pucaju, super. O da, to je prelepo. Mary, sad ti? A nisi valjda zaboravila na svoje veliko pakovanje? Jao, tačno, neću da jedem to. Dobro, znam da moram. Uradit ću to, ja sam jaka i hrabra. O ne, već mi je loše. O ne, počinje. Oho, nevjerovatno, to je piletina. Super, hajde da je jedemo. Baš je ukusna. Kako malo pakovanje poki, to je tužno. Juhu, a kod mene srednja porcija. A kod mene najveće pakovanje štapića. Ekstra! Unutra je najveći štapić na svetu. Jedva čekam da probam. Ali ja počinjem. Hej, zašto imam rupu u pakovanju? Šta? Hrčak jede moj poki. To nije u redu. Ovo je moja hrana. U stvari dobro, presladak si. Ne mogu da se ljutim na tebe. Daj bolje da te pomazim, duša mala. Kim, nastavi. Okej, sad ću da počnem. O da, obožavam ovi kolači. Oduševljena sam. Kako mnogo štapića. Wow, to je najlepše što sam ikad jela. Preukusno. To je to, sve sam pojela. Hajde, sad Phoebe. Napokon. Jedva čekam da probam ovaj štapić. Kako teško. U stvari, ne moram da ga dižem. Ješću ovako. Wow. Da, to je fantastično. Od sad ne želim jesti manje slatkiše. Ova veličina mi odgovara. Čekajte, pada! Za malo da padne na nas. Da, to je bilo strašno, ali sad možemo zajedno da pojedemo ovaj štapić. Poslužite se, devojke. O da, nevjerovatno. Da, slažem se. Oho, imam veliku kantu sa kukuruznim zrnama. Super. A ja imam srednju kantu. Nije vaše. A šta je kod Kim? A kod mene opet mala porcija. To je tužno. Što? Samo jedno zrno? Ozbiljno? Ideja?
Imam rukavicu gvozdenog čoveka. Moći ću da ugrejem svoje zrno s pomoću moćnog i vrućeg zraka. Gledajte, uspelo je. Sad ga treba uhvatiti. Hajde. I... Bravo u moje usta. Ukusno, ali malo. Hajde, Phoebe, sad ti. Stvarno, super. Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju. Stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. Čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. Nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. Da, to je prelepo. Phoebe, hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikom ih neću dati. Cicija? Tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. Ne! Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj! Oho! Koliko kokica! Ne mogu da verujem. Da! Hajde da ih probamo. Da! Hvala puno, Mary. To je mnogo ukusno. Mučiti se sa farbom ni za mene. Ovoj ogradi očigledno nedostaje zelene boje. Sad ću osjetiti moć mog podrigivanja. Da, tako je bolje. Ups, dama je još ovdje. Kako nekulturno. Nisam o takvom komšiji sanjala. Okej, vreme je da se zabavim i da ukrasim svoju novu kuću. Onda će mi se sigurno podići raspoloženje. Evo moje palete. Vreme je da dodam boje i počet ću od roze. Zatim ću dodati malo plave i žute. Da, odlično mi ide. Oduševljena sam. A šta to radi moj komšija i zašto se popeo na krov? Ne boj se, lepotice, neću pasti. Samo ću učiniti moj krov tajanstvenim. Savršeno. Komšije se ne biraju, šta ću? Tačno, moram i ja srediti krov. U tome će mi pomoći moj konopac. Da, mislim da će ovaj oblak odlično izgledati na krovu. Kako je to uradila? Izgleda da sam iščupao svoju kosu. I to je dobra ideja. Da, sada moja kuća izgleda još zlokobnije. Ups, ogladnio sam od tog posla. Gdje je moj ručak? Obožavam bubašvabe. Stani! Nemoj jesti bubašvabu. Ne bojte se, neću vas povrediti. Imam drugi slatkiš za vas. Izvolite. Šta je to? Aj, kako gadno. Ne podnosim slatko. Jeste li dobro? Bežite, slobodni ste. Wow, tačno! Mojoj kući nedostaju krila i velika lizalica u obliku srca. Štete što ih Beetlejuice ne voli. Tako su slatke. Jao, kakva grozna komšinica. Kako može da ukrašava kuću anđelskim krilima? Najbolje ukrasu ovi ogromni rogovi. Da, to je prava atmosfera. Sa ovim prozorima nešto nije u redu. Da, ovako je mnogo bolje. Predstavljam vam moju novu lepu kućicu.
Dođite u posjetu, ako smete. Jel da, kućice? Shvatila si o čemu sam. Pošto su tvoji prozori moje oči, onda vreme je da napravim vrata u obliku usta. To će biti baš moćno. Stara vrata izbacujem, a sada stavljam gornju vilicu i donju. A također ću nabaviti kućnog ljubimca. Smesti se, prijatelju. To je velika hobotnica. Poješće me. Svaka mi čast, Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Ćao, komšinice. Upoznaj mog prijatelja. Hej! Uplašio si me, Beetlejuice? Zašto tako boli? To je dobra ideja. Vreme je da ukrasim svoje dvorište. Da, izgleda super. Ali to nije sve. Zatim ću napraviti lepu stazu. Pogledajte. Uđite, dragi gosti. U mom dvorištu će biti najlepše roze biljke. Svaki dan će radovati mene i moje goste. O, da, lepota. Jao, za malo da zaboravim na stazu. Učinit ću je mekanom da bih mogla hodati bosa po njoj. Odvratno. Dakle, vreme da sredim kuću iznutra. To neće biti lako. Ima puno posla ovde. U ovaj ćošak ću staviti sto. A na njemu će biti ove divne lampice. A tu će biti ormar u obliku groba. O, da. To izgleda divno. A evo moje omiljene bundeve. Nikako ne može bez nje. O, ideja. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. I posljednji dodir. Da. Sad je sve savršeno. O ne, samo ne to. Jao, kako mekan i tepih. A veoma je zgodno sedeti na njemu. A zidove ću ukrasiti roze oblacima od šećerne vune. Nedostaje samo slatkog roze stočića i vaze sa cvećem. Ćao. Beetlejuice, šta si uradio? Ej, ti! Cveće uvenulo zbog tebe? Jadne ruže. Dobro je što imam roza medu. Izgledat će odlično ovdje. A ako gladni, poješću žvaku iz aparata. O ne, opet ovaj dosadni komšija. Nije lepo dolaziti bez poziva. Eto ti, marš odavde. To je bilo neočekivano. Barbiko. Tako je. Neka svi znaju da ovdje živi Barbika i vlada ljubav. Divno. Kakva neprijatna komšinica. Šta? Sam si takav? Okej. Hajde da se pomirimo. Ipak smo komšije. Dobro, hajde. Pozivam te na ručak. Prihvatam tvoj poziv. Moram priznati, to je baš lepo. Hoćeš žele bombone? A ti trulu jabuku? Hvala. Svidet će ti se, probaj. A za sebe ne znam. Ove bombone su baš slatke. Fuj, odvratno. Jao, kakav dan.
A dobro, što mogu popiti čaj? Slažem se, čaj je super. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislilo Wednesday. Za početak ću uzeti pucketave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiseliji bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija. Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako, odozgo. Odlično, završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro, ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja, obožavam. Kako je ukusno, nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavna. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo.
Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojala. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego feno. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. Baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat, tako je. Prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? Gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, a moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne! Kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala. To je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? Tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. Prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. Tačno. Pozvaću svog druga. Zdravo. Donesi mi slatkiše. Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. U tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Tačno. Uzet ću ovo. Hvala. Evo ti. Vidimo se. Ćao. Super. Sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. Super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa Oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filom od Oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam se o sloj šarenim mrvicama. O, da, ispalo ekstra. Wow, to je baš zanimljivo, super. A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga?
Oho! Nevjerovatno! To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool! Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mjesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala ljudi! Baš ste mi pomogli. Sve spremno. Eto. O, imam još poki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super. Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko. Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super. Hajde sad da probamo. Baš sam gladna. Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem. Wow, to je prelepo. Divno, jako mi se sviđa. O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon. Gledajte, prelep je. Wow, sad je sve oko mene šareno. Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja. Mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je posljednji komad. Ups, devojke, kako ste? A ja imam drugu ideju. A meni će trebati lepak. Stavit ću par kapi na kuću. Odlično. A lepak mogu da sklonim. A sada uzimam rubin. O, da, to izgleda odlično. A zalepit ću na kuću. Wow, sad imam rubinska srca po celoj kući, prelepo. A meni su potrebni mehurići od sapunice. Baš su lepi. Ali bit će još lepši ako dodam malo dijamanata. Tako je, pogledajte. To su dijamantski mehurići, izgledaju jako dobro. Wow, oduševljena sam. A, šta se dešava? Hoću li sada propasti pod zemlju? Je li to zemljotres? Gde leti travnjak? Treba će mi taj travnjak. Odlično će izgledati na mom krovu. Eto, ja sam rekla. Ali to još nije sve. Sad ću dočarati lepe oblake. O, da. Hoću da padne kiša. Eto, sad na mom krovu rastu prelepo cveće i lijane. Ispalo je cool. Nisam sigurna, ja imam bolju ideju. Treba će mi konfete za ispalivanje. U stvari, znate, to je premalo za mene.
Treba mi nešto veće. Da, odlično, to je druga stvar. I bam! O, kako je moćno! Kelly, hvataj me! Joj! Zapravo to je bolelo. Izvinjavam se. Wow! Pogledajte, moj krov izgleda sjajno. Zadovoljna sam. Sva sam u prašini. Dobro, a šta ja da radim? Smislila sam. Da, klovne, čao. Da li mogu da uzmem od tebe par šarenih balona? Naravno, ali prvo plati. Uzimaj rubine i daj mi balone. Ne, šta se dešava? Odlećem. Ajoj! Šta da radim? U pomoć! Hitno mi treba rubin. Moram probušiti baloni. I još jedan. I još. Da, odlično. Počinjem da se spuštam. Super. Da, odlično sam sletela. Pošto sam na krovu, to je odlična prilika da zalepim na krov par balona. Gledajte. Ispalo je slatko. Ja sam tako lepa. Moje ogledalo. Jao, Kelly. Zbog tebe mi se razbilo ogledalo. Šta si uradila? Marš odavde. Dobro, smislila sam nešto. Bacit ću krhotine i dobiti jedan veliki dijamant. Wow, baš je lep. Ja sam odlučila da moje kući treba ukras u obliku avokada. Tako slatko. Okačit ću ga na vrata. I meni je došla ideja. Napravit ću uzorak vatre kod sebe na vratima. Da, izgleda cool. A sada mogu da ukrasim kuću unutra. To će biti još zabavnije. Wow, kućica Chloe izgleda tako lepo. Lepe detalje od dijamanata daju dodatni sjaj. A kućica Kelly izgleda tako romantično. A kućica Shayla liči na pravu šumu. Tako sveže i mirno. Unutra je tako prazno. Da, prvo treba srediti pod. Neka to bude travnjak sa pećurkama. Super. A šta dalje? Ova traka mi je dala dobru ideju. Pogledajte. To je divno, jel da? Super, zadovoljna sam. A tu će biti neonska tablica. Da, cool. A tu ću staviti stočić od smaragda. Nije loše, ali potrebno mi je više svetla. Ne, ova boja ne odgovara. Ova će biti savršena. Stavit ću lampu na sto, a pored ću staviti puno smaragda. Lepota. Pitam se, a šta je kod Chloe? Došla mi ideja. Uzet ću sprej sa srebrnom bojom i ofarbat ću pod. Wow, pogledajte kako lepo sjaji. A zatim će mi trebati stolica. Wow, odlično. A na prozor ću okačiti lepe zavese. Divno, moja soba izgleda prelepo. Ali ne planiram da se zaustavim. Ovdje neka bude sto, on će biti u obliku dijamanta. A na zid ću staviti moje lepe slike. Ja sam prava lepotica. Baš mi se sviđa. Za malo da zaboravim. To su moje omiljene bombone u obliku dijamanta. Stavit ću ih na sto. Prelepo, obožavam ih. I sad ću dočarati par ukrasa na zid. Da, sve je gotovo. Sad je moja soba savršena. Prezadovoljna sam. Mogu nastaviti da uživam u bombonama. Dakle, a šta ja da napravim? Tačno. Dočarat ću lavu na podu. Wow, izgleda super. A sad ću izvaditi vodeni pištolj. Napunit ću ga rubinama. Divno. A sad ću upucati zid. Odlično, svaka mi čast. Pogledajte. Napravila sam srce od rubina. Ali to još nije sve. U centar ću okačiti sliku od rubina. To sam i ja, jel me prepoznajete? Zidove ću ukrasiti rubinskim poljupcima. Divno. A sedeću na mekoj vreći za sedenje. I potreban mi je još stočić. Na njega ću staviti neonsku lampicu. Ali ni to nije sve.
Treba će mi još frižider sa pićima. O, ja obožavam hladnu kolu. Kako osvežavajuće. I moja soba je prelepa. Super. Devojke, zdravo. Jao, kakva vrućina. O, ideja. Treba srediti dvorište. Ovdje će biti ribnjak. O, kako hladna voda, baš prija. Eto, sad mi nikakva vrućina nije strašna. Uvek mogu da se osvežim. Opa, stigla je moja pošiljka. Je li to vaše? Izvolite. Čekajte, to je teško. U pomoć. Šta da uzmem? Da, možete sami da uradite sve. Naravno da mogu, ali morate da platite. Dobro, mislim da će tog biti dovoljno. Jesu to pravi rubini? Cool. Dobro, počinjem da radim. Ovdje ću staviti suncobran, a tu ležaljku. Kako vam se čini? Da, sve super, hvala. Izvinjavam se, da li možete i meni da pomognete sa ljuljaškom? Ja žurim. Molim vas. Dobro, hajde, ali vi morate da platite. Jesu to pravi dijamanti? Cool. Dobro, počinjem da radim. Eto, završio sam. Hvala puno, možete da idete? A sad ću dočarati nešto. Želim da napravim mekani jastuk. Eto, uspelo je. I uzet ću koktel. To je to, sada mogu da se odmorim. Divno. Devojke, napravile smo tako lepe kuće, jel da?